godine na odseku za opštu književnost Filozofskog fakulteta u Beogradu. Doktorirala je 1985. godine na Univerzitetu Princeton u Sjedinjenim Američkim Državama. Predavala je na Princetonu i Rutgersu, bila gost predavač na univerzitetima Harvardu, Kolumbiji i Ajovi. Pored akademskog rada, uređivala je između ostalih i časopis Night u Njujorku. Stalni je saradnik mnogih naših novina i književnih i drugih časopisa. Objavila je zbirke pesama, romane, kritike, eseje, prikaze, predgovore, kapitalne prevode i kritička izdanja knjiga svetskih pisaca, nobelovaca kao i mladih autora. Njena dela su prevođena na više svetskih jezika, a za svoj rad je dobila više izuzetno prestižnih nagrada i stipendija. Dragoljub Kojičić je diplomirani filozof i trenutno je na mestu direktora Zavoda za udžbenike. Gosti našeg programa Maja Herman Sekulić, pisac, i Dragoljub Kojičić, direktor Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu. Dobrodošli po ovom kišnom danu da govorimo o tome gde nam je srpska kultura danas. Poštovanje, došli. Izvinite, trebalo prvo sa vama, nadam se da se nećete ne ljutiti kako ste. Majo, jeste vi razgraničili to sami sa sobom? Šta više volite u sebi, onaj profesorski deo vaše ličnosti ili ovaj drugi o kojem ćemo pričati ovoga jutra? Očigledno ovaj drugi. Ovaj drugi, da. Dobro. Mislim, profesura je, jeste deo moje biografije, ali ja sam već skoro zaboravila na taj deo, pošto sam u jednom trenutku 90-ih godina odlučila da postanem pre svega nomad. I provela sam najveći deo 90-ih godina na Dalekom istoku. Tako da, uživali ste na Dalekom istoku, istraživali ste? Sve, pisala knjige, da. Istraživala, putovala, sve to počelo jako spontano. Ali činjenica je da sam prekinula jedan ugovor koji sam imala i odlučila da sve više se bavim isključivo pisanjem. Dobro, ali ako krenemo od vaše skica za portret, tu su intervju i koji ste radili sa najvećim američkim intelektualcima, sa Blumom, sa Brodskim, sa Mekorice, fotografiju za naslovnu stranu je radio najpoznatiji fotograf sveta, možemo tako da kažemo. Koja je vaša prva asocijacija na vašu skicu za portret? Čiji je to portret? Kakav je to portret u vašoj glavi? Pa množina je u pitanju skice za portrete i tu se nalazi, naravno, više portreta poznatih, najuticajnijih, verovatno, pisaca 20. veka, koji nisu svi Amerikanci, ali su se našli u Americi, u Njujorku. I pre svega je bitno shvatiti da je ta knjiga isto nastala spontano. Zato što su to bila neka moja druženja ili saradnja sa tim ljudima. Ja sam, recimo, Harolda Bluma sam ja prvo počela da prevodim, pa smo onda započeli neku korespondenciju, pa mi je on onda odobrio da uzmem njegov prvobitni naslov za knjigu, da se ona ne zove Strah od uticaja, nego Antitetička kritika, recimo. Pa onda, kad sam došla na studije u Princeton, onda je čuveni američki pesnik, moj veliki prijatelj, inače pesnik laureat Amerike, Mark Strand, došao po mene u Princeton da me vozi do Jela, da upoznam lično Harolda Bluma. I mi smo onda odmah uspostavili kontakt i on me pozvao kod njega i tri dana sam bila njegov gost, on je vrbovao u stvari mene da dođem na Jel, da pređem na Jel. I kuvao je za mene i svako večer smo tako sedeli uz vino do 3 sata i na kraju me proglasio svojom duhovnom čerkom. Dakle, dobro, ali razne da su tu bile stvari, znate, mislim, sve su to bili stvarno neki odnosi, neka druženja i tako dalje. Tako da, recimo, stajem sa Carverom, on je već bio bolestan, ali smo, recimo, razgovarali telefonom često, on je tražio da ja prevedem njega. Isti slučaj bio sa Bretom i Ellisom i tako. Da li mislite, Maja, da postoji rizik da se razočarate kada upoznate neku poznatu ličnost?
svako od nas idealizuje nekoga u svojoj glavi, onda nekoga upoznate i kažete, pa ne, nije to ta ličnost. On je potpuno drugačiji ili drugačija od one ličnosti kako sam je ja zamislio u svojoj glavi i ne zaslužuje da bude u knjizi. Jel se to dogodilo? Pa sad, od ovih koji su u knjizi, oni svi su uglavnom zaslužili da budu u knjizi. I imala sam vrlo lepe uspomene i iskustva i tako dalje. Ali moram da kažem da ja nešto nisam mnogo impresionirana autoritetima, zato što sam imala prilike od malih nogu da ih izbliza upoznajem preko mog oca i mog očuha. Dolazili su zaista jako velika imena kod nas u kuću, da ne pominjem sad Brehta ili Beketa, ili posle toga svi rektori evropskih i svetskih univerziteta i tako dalje. Tako da, kako da vam kažem, nemam strah od autoriteta i zato nemam možda ni velike iluzije. A vi nemate strah od toga da ćete loše proći na tržištu. Znate da mnogi kažu, pa uopšte nije toliko teško biti dobar izdavač kao što ste vi kad imate Maju i kad imate ovakve znanja, onda da li to zagarantovan uspeh na tržištu? Ja mislim da ima malo pravo da samo se vratim dva minuta kad ste postavili ovo pitanje da li se razočarala u neku javnu ličnost. Ja sam siguran da osim kad je Maja u pitanju, da i niko ko vas zna, samo ko javnu ličnost kad je došao ovde, nije se razočarao u vas, Srđane, prema tome. A pa dobro, hvala, dobro, znači, hvala na tome. Dobro. Pošto, ali mislim, ovde je jedna dobra atmosfera, okruženi smo knjigama, ima ih maltene kao u Zavodu za udžbenike. Izdavač uvijek ima jednu veoma važnu funkciju, a to je to da on predstavlja agens onoga o čemu će misliti publika, barem jednim delom. Naravno, najzaslužniji je sam autor. Međutim, treba prepoznati i značaj autora, ali treba prepoznati i trenutak. Treba prepoznati kontekst u kome izdajete neku knjigu. Mislim da je Srbija u zadnjih nekoliko godina zaista počela da bude deo sveta. Ne samo ono da se otvara prema svetu. Nikada mi nismo bili zatvoreni, pogotovo ne u sferi kulture, filma, poezije, proze i tako. Dakle, nego mi prosto jesmo sastavni deo te svetske kulture. A Maja Herman Sekulić je upravo, kako bih rekao, jedan blistavi i najmarkantniji primjer tog našeg prisustva u velikom svetu. Evo samo, meni sad bilo simpatično kad je rekla, ona je u stvari intelektualni nomad. Pripučujem je li će tu reč, ali dobra reč, pretpostavljam da se i vama i gledalcima također dopalo. Dakle, sva ta njena iskustva iz Njujorka, Njujork je Novi Rim, dakle, mi svi to znamo, tu su živjeli svi oni koji na neki način daju aromu vremenu u kome živimo. Ona je, dakle, eto, samo kroz te piste koje sada pominjemo, tu ima još naravno nekih drugih, ona je razgovarala sa Susan Sontag, pa ja ću zamoliti, ako ništa, dve rečenice, da kaže o Bobu Dylanu. Šta se to pokazuje? Da je Maja Herman Ginsberga, Dylana, poznavala, razgovarala, bila prijatelj sa njima ili sa nekima od njih i da je zapravo predvidela veliku slavu koju će Dylan da doživi. Ali potpuno interesantna teza koju ste vi sada plasirali za razliku od mnogih izdavača koji su u konstantnoj trci za profitom, za masovnim izdanjima i za tim masovnim štampanjima. Vi sada kažete da ste vi u stvari institucija koja može i priznate da kreirate javno mnjenje, čime sebi dajete veliku odgovornost. Velike odgovornosti, tome jeste mali problem. Opšte poznato inače da Zavod za udžbenike financijski baš ne stoji tako dobro zbog korupcije na tržištu udžbenika, ne naše korupcije i tako. Pa onda nema dovoljno novca, ali mi bismo na taj način u stvari davali i izvesnu intonaciju i smer kretanja srpskog književnog ukusa, srpske nauke, kulture i svega ostalog što ide uz to. Evo, primjer radi. U izabranim delima za koje smo se mi odlučili, moram da kažem inače da je to bila moja ideja, znači, a ne Majna, eto, malo da se ja sad tu pohvalim. Ali zašto, između ostalog? Dakle, Maja Herman Sekulić ima tu renesansno nekoliko različitih sektora. Ima teoriju književnosti, ima samu književnost, uključujući i putopise koje je pomenula sa Dalekog istoka, ima i poeziju. Evo, nedavno je ona objavila, napisala
Gospod Vinče. Zašto je to za nas bitno? Pa ono da prestanemo da se odričemo jednog dela svoje prošlosti. Znate kako, i Lepenski vir i ta Vinča je deo, da kažem, našeg identiteta i rimski imperatori. Što mi je drago, kada je bila inauguracija Vučićeva, onda je prikazano to naše sećanje na našu rimsku prošlost. Maja nas povezuje u suštini sa našim najdubljim korenima. A pošto je ona očigledno građanin sveta, ona će to lakše i da predstavi tamo gde je za nas interes. Ali i pored toga mi želimo da znamo kako žive velikani poput Boba Dilana. Vrlo poučeno. Uglavnom, se ne zna kako živi. Ja nisam neki intimus sa njim. Ja sam imala jedan susret preko Alena Ginsberga i to je to. I mislim da i njegovi najbolji prijatelji baš nemaju pristup tako otvoren ka njemu. Mm-hmm. On je vrlo poučen, vrlo privatan čovjek. Ja nikad nisam ni htela da napišem ništa o ovom susretu. Međutim, sad kad je dobio Nobelovu nagradu, onda su me malo nagovorili da progovorim koju reč o tome, jer on sad spada među te skice, jer on je isto sad neki književnik, laureat. Ma da sam ja uvek njega shvatala kao i Leonarda Koena, kao savremene trubadure, kao vrhunske pesnike. Mislim da je... Ja sam bila vrlo srećna kad je on dobio Nobelovu nagradu, zato što mislim da malo mi je bilo dosadno da slušamo o Nobelovcima za koje niko ne zna, sem njihove porodice i tako, koji nemaju nikakav odjek među nama. A Bob Dylan je, mislim, svakog od nas na neki način negde dotakao. Kažu, da. I promenio svet. Izvinjam se, ali samo jedan mali dodatak na ovo. Evo, mi smo sada na sajmu knjiga imali jednu vrstu skandala, odnosno u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, da je posljednja Nobelovka Herta Miller u stvari došla da pljuje po našem narodu, po našem identitetu i po našoj zemlji. Odmah da dodamo, Bob Dylan, nešto sasvim suprotno, on je srbofil. Da, on je, da, dao jednu čuvenu izjavu zbog koje ima dosta neprijatnosti. Da. Da. Hvala vam puno što ste bili gosti našeg programa. Sve je u prodaji. Da li je već u prodaji? Da, sad kreće u prodaju. Aha, kreće, dobro. Hvala vam puno, Majo, i vam isto na gostovanju.